Marinika Tepić danas je iznela još optužbi na račun rada policije u slučaju prebijanja mladića u Novom Sadu. Tim povodom gost večerašnjeg nacionalnog dnevnika, ministar policije Nebojša Stefanović. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste se odazvali našem pozivu da gostujete u večerašnjoj emisiji. Dakle, čuli smo da Marinika Tepić tvrdi da policijski službenici nemaju originalni snimak koji je pozicija pustila na društvene mreže jer je izbrisan i ponavlja da se postupalo tek od 12. septembra. Pa ja moram da vam kažem, hvala vam prvo za priliku da o tome možemo da govorimo građanima Srbije. Toliki broj besmislice, toliki broj laži koje se iznose svakoga dana. Prosto u nekom trenutku postavite pred sebe pitanje da li ovo svakoga dana demantovati. Pošto vi pokažete, dokažete, pružite dokaze, pružite podatke, sutra ide sledeća laž. I ne želeće naravno da padne teret krivice na ljude koji za to nisu odgovorni, koji nisu krivi. Upravo sam zbog toga želeo da dođem u vašu emisiju, da kažem da je dakle, sve ono o čemu se pričalo, najveći deo toga je potpuno izmišljen, potpuno nepoznavanje i procedura, iznošenje lažnih podataka, ni uopšte ne ulazeći u bilo kakvu materiju, samo sa ciljem da se oljaga policija, da se kaže nešto loše protiv predsednika Vučića, protiv nas koji radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova iz politikanskih razloga. Dakle, sva procedura koja je rađena, rađena je u skladu sa onim što je dogovoreno, dakle ono što je tužilaštvo naložilo policiji. Da li je bilo propusta u radu policije, da li je bilo propusta u radu tužilaštva, da li nisu dovoljno brzo radili, to je ostaje nešto će provjeriti sektor unutrašnje kontrole, baš što se tiče policijskog dela posla, Republičko javno tužilaštvo svoj deo, ali nema govora da policija nije postupala. Dakle, to se dogodilo negde oko pola jedan noću, sutradan u 11 je prijavljen slučaj, dakle slučaj, i kada je policija dobila saznanje, kada je dobila izveštaj od lekara o povredama, odmah obavestila osnovnog tužioca. Bilo je tu nekih nedoumica, ja sam insistirao, pošto je to tvrdnja ljudi iz policije, ja sam insistirao da se na to izjasne oni koji su radili, koji su postupali te noći, vođa smene i ljudi koji su radili sa njim, da se poligrafski testiraju, da li govori istinu, da se provere telefonski podaci, dakle baze podataka, da li su pozivali u to vreme tužilaštvo, koliko su trajali razgovori i sve do posljednjeg detalja će biti, dakle ono što sam video do sada, što su me obavestili, da je sve urađeno u skladu sa propisima. Da li je to trebalo da bude brže, da li je trebalo da bude drugačije, neka utvrdi sektor unutrašnje kontrole. I naravno, hoću da vam kažem, postoje naravno originalni snimci i u policiji, u tužilaštvu, izuzeti od kladionice gde se to dogodilo. Nikakvih razloga nije bilo da bilo ko štiti tu osobu koja je sumnjičena, to kontiće koja je sumnjičena da izvrši ovo delo. Moram da kažemo sumnjičena da bi građani shvatili, dakle dok nekog sud ne osudi za nešto, on se tretira kao sumnjičen. Kada bude sudska presuda, bit će neko koji učinio krivično delo. Dakle, potpuno izmišljotina, ili nije, naravno, zavisnosti od sudske presude, potpuno izmišljotina, ali to vam se nastavlja na set izmišljotina koje su se plasirale u poslednjih nekoliko godina. Dakle, kad se setite one priče o farmi koka nosilja u Moroviću, koja je, po tvrdnjama Marinike Tepić, bila narkofarma gde se uzgaja marihuana, jer, izvinite, je li rekla, da, lagala sam javnost, pogrešila sam bilo šta. Ona i Dragan Đilas, koji je njen partijski šef. E su se izvinili javnosti zbog brutalne laži za nešto što je pokazano okom kamere gde su mediji bili. Apsolutno nisu. Samo su nastavili da lažu. Pa radi se o ženi za čiji je partner, uopšte ne ulazimo u prirodu njihovih odnosa, ali u bliskim odnosima, rekao, narkodiler, hapšen za dilovanje droge, rekao, sobstvenim rečima, on to rekao, on priznao, da mu je Marinika Tepić rekla da treba da iseli urednika televizije Pančevo zato što joj se ne sviđa kako on, a znate kako narkodileri iseljavaju? Ne pozovu vam taksi. Vi znate šta znači kad nekom narkodileru kažete ovaj više mora, ovaj mora da nestane, mora se iseli odavde. Vi znate šta to znači. To je žena koja je na takav način postupala, koja je, znači, gde bukvalno laž stiže laž. Kao i Dragan Đilas, potpuno isto. I onda, znate, kad pokažete jednu laž, kad je dokažete, uložite snagu, energiju. Meni je žao što jedan deo ljudi mora da radi na pokazivanju kolike su to izmišljotine. Onda ide sledeća laž. I sledeći, sledeći, sledeći.
Pomenuli ste ime, pa ću onda i ja shodno vama. Dakle, ko je dakle Ivan Kontić? Tepićka tvrdi da su zbog njega vrh države, ministarstvo unutrašnjih poslova, zataškali slučaj, a danas je napala čak i porodicu predsednika. Ja moram da vam kažem tu jednu stvar. Dakle, nevezano od toga, uopšte nas ne interesuje ko je taj Kontić. Dakle, on je neko koji je u statusu sumnjičenog i za to ima da odgovara. Niti ga ko štiti, niti ko bilo šta interveniše za njega, niti nas interesuje da ga na bilo koji način sačuvamo. Interesuje nas da dođe pred lice pravde u Srbiju da odgovara. Naravno da imamo. I to zna i tužilaštvo, zna policija, potražuje ga, dakle, direktor Rebić je tome detaljno govorio, potražujemo ga u saradnji sa svim regionalnim policijama, naći ćemo ga. Biće nađen. Ne treba ni on ni bilo ko drugi da misli da nećemo otkriti gde i tog čoveka ćemo privesti licu pravde. I pred sudom će imati priliku da odgovara. A ovo što rade i sa porodicom predsednika Vučića, to je postao šablon. Ja moram da vam kažem, moram ja da postavim pitanje, a zašto je kriv Andrej Vučić, zato što njega spominju, hoću ja da pitam. Zašto je to kriv Andrej Vučić? Ako je bilo i propusta u radu, ja uzmimo da je bilo i propusta u radu policije i tužilaštva, zašto je tu kriv Andrej Vučić? Kakve to veze ima s tim čovekom? Znate, ja prosto svakog meseca se iznose nove laži. I svakog meseca je čovek kriv za nešto drugo. Svakog meseca. I onda pokažete da je jedno potpuno laž, oni idu u narednu laž. Pokažete da je to laž, oni idu u narednu laž. Zašto? Pa taj Aleksandar Vučić treba da mu se satanizuje svaki član porodice. Pa jesu mu napadali decu. Jesu govorili sve najgore o njim. Jesu pretili smrću. Dokle, šta je, dokle je kraj? Kad je kraj sa tim? Dakle, besmislene, monstruozno konstruisane laži koje služe samo da se napadne i Vučić i država. Dakle, oni ne razmišljaju o svojoj državi, ali na kraju krajeva, zašto bi se čudio kad pogledate šta govori Dragan Đilas? Šta je govorio kad je bio vlast? Kako se življava nad saobraćajcem, gde ste imali priliku da vidite taj snimak, šta on izgovara jednom saobraćajcu koji se zamislite osudio da ga zaustavi jer je napravio saobraćajni prekršaj. I umjesto da potpiše taj zapisnik, da plati kaznu i da ide dalje, ne, on preti tom čoveku, zove njegove starešine, radi sve ostalo. U poslednje vreme, preti ljudima iz kriminalističke policije na ulici, kaže, razmisli majstore šta ćeš sutra da radiš. Treba da ukine žandarmeriju, treba da ukinu Marinika Juri republičkog tužioca Zagorku Dolovac da satanizuje tu ženu. Ženu koju su u vreme kada je bila vlast Demokratske stranke oni postavili za republičkog tužioca. Ali sad im više ne valja. Prete sudijama koje neće da sude onako kako oni hoće da sude. A u vreme kad su Đilas, Tadić, Jeremić, Borko Stefanović i oni kad su bili na vlasti, postavljali sudije i tužioce na osnovu preporuke opštinskih odbora Demokratske stranke. Pa to hoće da vrati. Skandalozno. Da zastanemo sa razgovorom ovde na trenutak i da pogledamo kakve su sve optužbe plasirali Marinika Tepić i njen lider Đilas. Šta ćeš sutra da radiš, te te pitaš? Šta ćeš radiš sutra kad se promeni vlast? Ti hapse, evo da bežiš, stani sa... Bežiš, bre! Šta sad bežiš? Šta bežiš? Stani sa kad si u štaba. Šta privodiš čoveka iz kafića, bre? Sram, bre, da vas bude. Jeste, jeste. Šta snimaš ti? Snimaj, snimaj. Snimi sebe, bre. A šta vi snimaš? Sebe snimaj. Sebe snimaj. Nemoj da bežiš, što bežiš? Šta me snimaš? Šta što si privod čoveka iz kafića? Šta sam kao... Grabar si strašno. Šta ćeš sutra ti, majstore, te pitam ja. Šta ćeš sutra? Pa ja sam bio vrlo precizan. Jedinica kako je danas žandarmerija ne može da postoji u jednoj slobodnoj i demokratskoj Srbiji. Ovu žalbu je potpisala zamenik javnog tužioca Smiljka Radlović. Gospođo Radlović, svi vi Radlović morate da znate da će ovo sve proći.
i da će jednog dana neka nezavisna komisija se baviti onim što ste sve vreme radili i koga ste slali u zatvor i koga ste puštali iz tog zatvora. Jer ovo ovako više nikada u ovoj zemlji ne sme da se ponovi. Gledali smo film, gospodine Stefanoviću, da li se ovakve stvari poput praćenja tužilaca pa unošenja u lice policajcima, javni linč sudija, da li se takve stvari smatraju pritiskom na institucije? Ovde se radi o mnogo gore stvari. Dakle, i Đilas, i Marinika Tepić, i svi oni. Oni žele da u Srbiji ne postoje vladavina prava. Oni žele da u Srbiji vlada njihov klan, njihova organizovana grupa koja će da utiče na sve onako kako njima odgovara. I oni to vrlo jasno govore. To kaže i Boško Obradović, to kaže Borko Stefanović, to kaže svi oni. Svi ovi iz Đilasove koalicije ili polukoalicije ili pridružene koalicije, kako god hoćete, svi ti ljudi govore jednu tu istu stvar. Ako ne budete tužili, sudili i radili onako kako mi kažemo, neće vas biti. Sklonit ćemo vas, lustrirat ćemo vas, pohapsit ćemo vas. To su direktne pretnje ljudima koji predstavljaju danas sudsku vlast, koji predstavljaju samostalnu instituciju kao što je tužilaštvo, koje rade u policiji. I to najveći deo tih ljudi su bili i tužioci, i sudi, i policajci u vreme i kad su oni bili na vlast. Znate, ovde samo pokazuje da oni ne mogu da trpe da postoje vladavina prava. A zašto ne mogu? Pa ne mogu zato što ogroman broj ljudi koji sarađuju s njima su narkodileri. To ste mogli da vidite. Ti ljudi koje hapsimo zbog droge su njihovi partijski saradnici, kolege, oni rade za njih, oni pokušavaju, njima obećavaju da kad budu pobedili, oni će ovo, u pomoću njih hoće da iseljavaju neposlušne novinare ili ko zna šta drugo da im rade. Ja hoću da vam kažem, kad sam dolazio u emisiju, radio sam jedan presek statistike u vreme dok su ti ljudi vladali. I Đilas, i Tadić, i Jeremić, i svi oni. U Srbiji izvršeno 225 mafijaških likvidacija, i to je najmanji broj, najmanje toliko. Zašto kažem najmanje? Jer statistika koja je vođena u tim godinama nije vođena na takav način kako se vodi danas, pa su neke likvidacije prošle možda kao teško ubistvo, a nisu vođene kao mafijaške. Ogroman broj. I podsjetit ću vas za neke užasne scene. Žao mi što moram da kažem, da podsjetim ljude na horor, ali da ljudi vide kako je izgledala Srbija kad su se oni vodili. Sećate se 2008. Smajlu Tariću odsečena glava i ostavljena u parku ispred veterinarskog fakulteta. Odsečena glava, spaljeno telo i ostavljena glava u parku ispred veterinarskog fakulteta. Ubijen 2008. Ubijen je predsednik opštinskog suda u Knjaževcu Dragiša Cvejić bombom, koja mu je ostavljena na dvorištu, u dvorištu porodične kuće. Čovjek ubijen. Samo godinu dana kasnije, u istom Knjaževcu, ubijena bombom supruga predsednika prekršajnog suda u Knjaževcu. Dakle, jedan predsednik suda i supruga predsednika prekršajnog suda, verovatno je tom predsedniku prekršajnog suda bila namenjena ta bomba. Koliko ljudi je, to, novine su bile pune, sećate se koliko puta je bilo da su pronađena tela u kontejnerima u sred Beograda, koliko puta smo to čitali u novinama. Tako je izgledao naš svaki dan. Ubijena cela četvoročlana porodica u Beogradu 2007. godine, četvoročlana, čovjek ušao sa škorpionom u kuću, pobio četvoročlanu porodicu sa 60 metaka. Jel mislite da su se potrudili da pronađu ko je to bio? Mislite da smo razrešili taj slučaj u vreme kad su oni bili na vlasti? Nismo. Upadali ljudima po kućama, ubijeli ko zečeve. Ubijen Branko Bulatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije i Crne Gore. Slučajno ubistva poput Jovana Manovića, ubijenog košarkaša, ubijenog u kafiću Zodijak. I to, znači potpuno slučajno, Vojislav Jekić, bivši načelnik SUP-a Loznica, Mila Mitrašinović i Dragan Drčelić, policajce policijskih stanica Savski Venac, policijske stanice Rakovica, ubijeni u mafijaškoj napadu na Bežanijskoj kosi. Imali smo dva Ugljanisana Leša, Iliju Novović i Gorana Marića, ubijenih vatrenim oružjem 2009. i ostavljenih spaljenih u džipu u Dobanovci. Mogu bih da vam čitam satima
užasne primere kako su nam izgledali i Beograd i Srbija u tim danima. Koliko je mafijaških likvidacija bilo, koliko vozila je dignuto u vazduh. Šta su sve radili? Mislite da je rešeno veliki broj tih slučajeva? Apsolutno nije. Ogroman broj slučajeva je rešeno u periodu kada Aleksandar Vučić postaje prvi potpredsednik vlade i koordinator svih službe bezbednosti, pa od tog trenutka počinje ozbiljna borba protiv kriminala. Ne krivim policajci u tom. Policajci nisu ni imali ni podršku, niti ih je neko opremio, niti im je dao političku podršku, a politička podrška se dobije u vrhu države. Zato što Demokratska stranka nije htela da njihovi kriminalci odgovaraju. Zato nam je Beograd izgledao kao Bejrut i Srbija bila stecište mafijaških obračuna. E zato sve ovo rade. Zato sve ovo rade. Zato ne odgovara policija koja je efikasno u rešavanju ovih slučajeva. Zato ne odgovara sposobno tužilaštvo. Zato ne odgovaraju sudije koje donose presuđujuće presude kojim se označavaju kao krivci oni koji su izvršili ovakva krivična dela. Dakle, osuđujuće presude. Zato to ne odgovara. Zato treba da budu njihovi partijski poslušnici. I zato ne smemo nikad da dozvolimo da građani Srbije opet imaju partijsko sudstvo, partijsku policiju i tužilaštvo koji su dobijali preporuke opštinskih odbora Demokratske stranke da li neko treba da bude u tim redovima ili ne. Gospodine Stefanoviću, hvala vam na večerašnjem gostovanju u Nacionalnom dnevniku. Svaka odjava čini se suviše. Hvala vam.